dragi moji, ja ne znam šta je ovo, samo vlogovi neki, ali počinjemo novi vlog. Evo sad smo ispred obdaništa, čekamo Gošu i Filipa ispred škole i obdaništa, čekamo Filipa i Gošu i idemo u hotel da slavimo drugi deo mog rođendana koji slavimo obično, znači ovo je već, mislim, od 25. godine sam svake godine u ovom hotelu. Da, od 5, znači ovo 6. godina, tako ispada, nemojte da računate koliko imam godina. Uglavnom, evo idemo u taj naš hotel, sada je 4:15, znači oko 5 bi trebalo da budemo tamo ako nema veliki gužve. Stigli smo, muž je tamo, eno ga, hoće li se sada si Filip, hoće da uđe u kameru? Ne, Filip, pa ne možeš ti. Bolje. Filip. Ajmo, Filip. Pa smo iznenađenje dobili. Imamo i šampanjac. Ova već jede jagode. Dečica su dobile, ne znam šta. Tvoje, koši. Tvoj. Uglavnom, u sobi smo u kojoj smo bili prošle godine. Ovo je Filipov, tamo je Gošin. Naš pogled. Gde je naš pogled? Znači, preveliki še za svak. Savršenstvo. Taram. Kako su već uspjeli sve da razbacaju, ja ne znam. Znači, evo, počelo je skupljanje. Uglavnom, da vidite odmah sobu dok je normalna. Evo i mene. Znači, sva deca su na video snimam i jedan kaže hoće pregledajte moj stari vlog, vidjet ćete kako sve izgleda. Jednom ovde će dečica biti u kadi celo večer, ja mislim. Evo mene. Da me vidite i ništa, to bi bilo to. Krećemo. Da se sada smirili, imam 2 minuta. Da mi se javim, ne znam koji su planovi, mislim da idemo na ručak ili ćemo ovde da jedemo, nisam sigurna, uglavnom valjda se kreće negde i radi se nešto, nisam sigurna, ali evo, da vidite mene. I evo je sobica. Kažem, već su počeli ovo da rade, vidjeli ste malo, pa znači nagazila sam. Naravno sam nagazila nešto. Tamo je mala garderober. Da, solnuška. Da, moliš. Ovdje sam ja. Idemo na ručak. Zaboravila sam da vam se snimam. Kao sam zaboravila da trebam da vlogam, zašto sam sa 4 dece i bukvalno ne mogu malo da mrdnem. Evo, idemo da vidimo da li ćemo da nađemo neko mesto ovde gore. Pošto smo u Esentariju i evo, na primjer, ta pizza gde obično jedemo pizzu ništa ne radi. Food court, evo ga ovde. Tako da, takva je situacija trenutno. Takođe, muž snima decu. Uglavnom, čekamo lift za gore, za 5 sprat. Pa, kažem, ako budu imali mesto, treba valjda da imaju. Idemo na ručak, posle toga rešili, idemo u spa. Ne znam da ćemo tretarno, verovatno ne, ali idemo u spa i ne znam kako ću ja sa mojom kosom. Pokušam da vam snim nešto, ali ja moram da pojim. Znači, evo sad što smo sveli, Sofija će zasniti, kao je zaspala. Ne znam da to... Znači, sve crveno, da malo su sad lica da uključim. Evo, jedemo i krećemo. Samo da se javim, Sofija spava, imamo muž i ja razgovor. Podešavam, kako se kaže na ruskom. Uglavnom pričamo o putovanjima, o tome gde želimo da idemo sledeći put. I rešila sam da vam danas snimim 2 videa. Danas ću da uspem ili ujutru jedan, a večeras drugi. Tako da bude malo učestalija na YouTube-u. I bit će malo više story time, da ću vam da odnedostavim. Meni sam više s vama ostalim vlogovima, da bih ima previše. I ovo će ići nedelje. Ja mislim da ne bude stvarno previše, ali ću da ću. Ljudi, da ste vidjeli situaciju koja se sad desila, znači, muž svađa lava, lav se naljutio, mi ga ostavili i otišli 15 metara ispred njega i kažemo mu čao, i on kao čao i ode, krene nazad, znači on ide u food courta koji sam vam snimao i krene na drugu stranu, mi smo 15-20 metara od njega i deca krenu za njim da trče, on počne da beži, skine Filipu prsluk, oni počne da ga plaše, on kreće da ih bije onim prslukom, ljudi gledaju, znači,
Znači, vi ne znate kako sam smela sad na čemu. Ne, evo sad opet neće da dođe. Prekrstio je ruke i neće da dođe. Dođila. Ne radi tamo. Hoće da ide u ono, igraonicu koja ne radi. Pa ne radi, dođi. Ne radi. Evo da se javim, mi smo više u restoranu. Trenutno smo u kupatilu u naše sobe gde se moje četvora dece kupa zajedno. I onda ja sad evo me čučim pored kade i strahujem. To se čuvam stražom, držim Sofiju, radim svašta. Probala sam da vam snim video, međutim previše deca ulazim u kadar i ne daju mi da završim, zato što hoće da idemo na bazen, tako idemo na bazen. Ostavljam vam ovaj video, bit će samo prvi deo, pa ćemo onda drugi snimati neki drugi put ili sutra. Ljubim vas. Sada preslačenje i idemo na bazen. Nema. Za lava, tako da uzmemo od velikog ogrtača, jer ja neću u njemu, a idemo na bazen. I stigli smo u spa. Milica i Sofija idu ovako. Muž i deca na krtačima. I samo ceo bazen za nas. Jej, nema nikad nešto. I dragi moji, gotovo je sa kupanjem. Idemo sada u sobu. Ne znam da jedemo nešto. I legamo. Jutro, dragi moji, počela sam da vam radim morning rutinu, znači ne mogu da verujem, nisam to radila, mislim, godinu dana, godinu i po sigurno, tako da sam rešila da to sada odradim. Jeste. Međutim, deca mi malo smetio, ali nadam se da ću da uspem sve lepo normalno da snimim. Uglavnom, imat ćete konačno morning rutinu. Sutra idemo na doručak. Znači, ne znam više da snimam deca. I ovdje ćemo da sedimo, idemo sad da uzmemo hranu. Jedini smo mi i još jedan sto. Znači, ne znam, ne smo kao da se uzima sve živo im je u ovakvim teglicama, zbog korone. Klopim se, uglavnom. Još uvijek smo jedini i tek sad jedemo jaje jer je devojka zaboravila da se kuva da napravi. Tako da, evo nas. I dragi moji, evo nas na bazenu i danas, samo sam ja promijenila kupac i kostim koji je naravno nula potkaja. Sofija je pored, sad ćemo ona i ja u vodu i to bi bilo to, kosa ode u au, tako da mislim je to za danas, večeras kupac. Bye! I to bi bilo to, naš odmor za moj rođendan je eti end. Lako smo priveli kraju naš današnji odmor, večerašnji današnji i trebalo sam danas s drugaricama da se nađem. Trebalo sam da se farbam, međutim sve se to promenjalo zato što sam, dobro jako, u bumi sam jer krećemo, zato što sam morala da, mislim, promenjali smo, trebali smo utorak da dođemo, došli smo sve, tako da mi se sve pomešalo i sve sam pomerila, tako da, eto, sa drugaricom treba u ponedeljak da se nađem, posle toga, farbanje ne znam kada ću da imam, zato što nisam uspela sada i to bi bilo to. Uglavnom, evo, svi su spremni, sad krećemo i ovo bi bilo to za danas. Ćao, dragi moji, da vam se javim, pošto nisam snimala, ja mislim, 2-3 dana vlog. Evo nas u gradu smo, bili smo da kupimo neke stvari koje su potrebne Goši za Halloween. Mi ne slavimo ovaj praznik, zato što mislimo da nije baš pozitivan, ne znam kako to da objasnim, uglavnom mi ga ne slavimo, tako da Filip nije slavio. I Goša ima opet sad, mislim, morat će zato što su u obdaništu pa će ići, ali nećemo, ja mislim, da ga oblačemo, jer ako ga ne obučemo u čovjek palk ili nešto tako, ako baš mora. Kažem, Filip nije želao, uglavnom, evo, sad smo to završili i idemo sada negde na ručkić, posle toga ne znam koji je plan. Filip je sa bakom i dekom danas po gradu. Sutra imamo rođendan Olega koji slavimo, pa moramo također da mu kupimo drugi deo poklona, pošto smo prvi deo kupili. I to bi bilo to, to su neki planovi, ne znam da li ćemo se javiti malo kasnije, potrudit ćemo se, uglavnom ne. Snimamo se od sunca, ali dobro, ne bete, uglavnom rešili smo da jedemo meso, znači idemo u turski restoran. Jako smo bili u Turskoj, mi smo naše meso, kako smo ovde našli, mislim kako smo očekivali, uglavnom ovde je bolje, da realno, znači najbolji steak house. Ljudi, čao, nisam se javljala nekoliko dana, evo krenuli smo, mislim već smo napravili sat vremena, Sofija i Lako spavaju u auto, ja sam pregleda, nismo doručkovali 2 sata, ja ne sam idemo da me dolaze, pošto sam na gore na mužnju gubi, čizbori, da budem malo debela, uglavnom gladna sam, idemo do fabrike i posle toga idemo
po porodičnim stvarima koje trebamo da završimo. Šta kažem? Čemu školu? Coca-Cola i free. I išao odjednjam Coca-Cola i free. Sebe što odbavaju? Nije njena, pa sebe. I dragi moji, evo nas na fabrici. Snimala sam sad upravo video reakcije na one komentare iz jučerašnjeg videa i morat ću to stvarno da stavim, baš mi je glupo da ne stavim ništa kada pišu onakve nebuloze, znači ono je stvarno neverovatno. Nisam snimala kako jedem, zato sam jela kao prase. Uglavnom, takve nebuloze su pričali, pisali da ja stvarno nemam reči i nisam htjela to da ostavim čisto, znači da prođe onako, zato što na morning rutini ko piše onako... I ćao svima, dobrodošli u... Ne znam, neću kažem još jedan vlog zato što je ovo produžetak starog. Idemo sada da se nađemo sa Aikiri, mojom drugaricom. I ne znam da li ćemo se još jednom zato što me je zvala, a ne znam da li ću stići. Sada, napred sa mojim autom koji nije vožen, ja ne znam koliko 2 mjeseca ga nisam vozila. Ja, mjesec i pa sam ga pre mjeseci, uglavnom vidite što se dešava sa autom, to je sa gumom. Nema veze, idemo polako sa Sofijom, koja je pozadije i sada će krenuti vrištenje, ja mislim, ali dobro. Uglavnom, idemo polako, ali bezbedno. I evo, stižemo. I evo, stigli smo u tržni centar. Sofija je ovdje bila malo nervoznija, tako da sam ja morala da presnimim, to jest nasnimim zvuk, izvinjavam se. Stigli smo i nećemo. Kasnimo, zato što sam ja sama išla, pa dok sam je stavila, dok ovo, dok ono. Ali evo sada je drugarica već tamo, tako da idemo, stižemo, kaže stižemo. Ej ljudi, evo nas, mislim evo nas, jer mi je otišao do WC-a, do toaleta, budem kulturna, inače sada moći da me čujete, zato što moram da gasim muziku. Uglavnom, evo jedemo, jele smo, Sofija spavka, ne znam posto ću da prođem po prodavnicima, šta se dešava, da li ima nešto interesantno i to bi bilo to, ja mislim. Za danas, onda idemo kući i djecu trebam da skupim iz obdaništa ili ću ja ili rodi. I javila se da vlog, kaže privijet kroz to. Really, do you speak English? Ode, aj girim, pošto žurim, ja isto žurim, ali meni treba olovka za obrve iz NYX-a, jer sam bila kupila neku običnu, koja je, mislim, evo, dobra je boja. Ali ne mogu da iscrtam normalno, umjesto kao što crtam obrve minut, meni treba sad 4 minuta, tako da to je moje dragoceno vrijeme koje ne želim da gubim, tako da idemo u NYX da kupimo onu četkicu za obrve, tj. Olovku za obrve i idemo kući. I dragi me, kupila sam šta mi treba, uzela sam za obrve i uzela sam krejon za oči beli, pošto ajde kao malo da promenim, da stavim unutra belo. Šta sam još htjela da vam kažem, ništa, ovaj sad idem kući. I krenuli smo kući. Da vam se javim, znači sad sam kupila sam kapu jednu, čekajte smanjim, znači ja kupila sam jednu kapu u Stradivariusu kao kožna, mislim ću skoro mi ide uz jaknice i vidjela sam još neke kape, vidjela sam neke stvarčice, pošto mi treba, znači gledajte mi ovu kosu kakva je sad zbog ovoga, kažem, probanja kapa, ali nebitno. Uglavnom, Sofica nam je pozadi i vozim se, tako da moram da prekinem, pričam vam kasnije. Ljudi, pošto vjerojatno neću da vam pokažem da se posla, pošto zaboravim, evo što sam kupila u Stradivariusu ovu karticu. Dobro, nema si ljuta! I u NYX-u sam uzela, kažem, neke stvarčice za obrve. Molim, ljubavi, tek da pokažem, mama. Ovo obično koristim, sad da li sam uzela pravu boju, da li nisam, kažu da nemaju pravu, tako da ovo je valjda svetlje. Dobila sam kao poklon ovo i uzela sam, kažem, ono belo nešto se ispod očiju. I dobro jutro, dragi moji. Kasnimo, naravno, na manikir, na pedikir. Šta se dešava? Ne znam šta se dešava. Ne znam da li radim gel lak ili samo lak, zato što ne znam da li će opet uvoditi karantin, jer ako ga budu uveli, onda ponovo nemam, mislim, neću raditi saloni, a sećate se, svi se sećamo. Šta je bilo prošlog puta kad nisam radili saloni, moji nošci su izrasli do pola i onda sam hodala i onda sam išla kao kreten, ali dobro. Uglavnom, evo sad idemo u salon. Posle toga planovi, Murcija dođe po nas, sad doći će svojim kolima, tako da ne znam kako ćemo da idemo, vjerojatno ćemo njegovim pa ćemo posle da pokupimo moja. I eto, to su neki planovi, ne znam gdje idemo, htjela sam, juče sam svraćala do Beške, do Stradivariusa i Zare i vidjela sam da imam mnogo dobre stvarčice, ali bukvalno sve što mi sviđa su trenerke.
Sofija! Idemo svi polako. Meni je onako guma pukla, ne znam šta je sa njom. Tamo ispred imamo veliki kombi sa peskom, tako da svejedno ne možemo ga preteknemo. I ima velika pukulona iza nas, tako da divno. Evo, tako se vozimo već pola sata. Sofija verišti, kao što možete da čujete, ali to je to. To je što je. Stižemo za 2 minuta, tako da okej, okay. Sad je počelo da bude nervozno. Znam vam se više sviđa da gledate mene ili da gledate put. Uglavnom, eto, vrištanje i vrištanje. Ne znam kako vi radite kad vam deca ovako plaču. Onda nedelju dana će ovaj da plakati pa će se smiriti. Ono kao ne sad nedelju dana, nego nedelju dana. Zato što sedi ovamo, igračke neće, plačicu baca, tako da, eto, ovako je. Dobro, ljubavi! Sofija, nemoj se ljutiš! Snimala, evo nas u Zajafetu, tamo gde jedem steak konstantno. Gladna sam, znači umiram, kako da smo rešili da sednemo ovde, jedem i planovi ne znam, doćemo pa sam u prodavnicu gde sam htjela da idem. Jaknu nemam, idem ovako, zašto sam jutro zaboravila i muža treba da mi donese i onda je on zaboravio, onda sam ja u bukvalnom diferenciji koja je kratka, tako da divno, ali idem. Znači, kad se nisam smrzla, napolju je 10 stepeni maksimum. Ja, znači, pantalone, majca i ovaj kratki duks. Znači, zašto? Zato što je muž zaboravio da mi ponese jaknu, jer je bila na našem spratu, nije bila doza što mi trebao sportska. Onda je ovo ispalo ovako i onda ja kretem na 10 stepeni. Idem ovako, obično 10 stepeni, ja sam bundi, ali... Bajke, čekamo red, trebamo da završimo neke stvari, uglavnom moram ja da stojim ovde, zašto nešto trebam za našu ambasadu da uplatim, ja pa divno. Uglavnom htjela sam da idem po igračke za Goš i Lava i Filipa, ali morat ću da sačekam pa tako onda idem kolima. A planirali smo pešaka da se prošetamo. I ljudi, posle banke, znači banka, sat vremena i 15 minuta smo bili u banci, niti sam išla po igračke deci, niti ništa, već je pola pet. Idem za mužem, čekajte. Ljudi, Sofija je zaspala, stigli smo. Znači, pekom ko se zna. Sofija je zaspala, stigli smo. Sad sedam ovde, muž vozi, to jest ostavljamo jedna kola i idemo mojim autom. Idemo po decu, idemo da kupimo njoj da jede i to je to. Ne znam što ćemo da ja postaram da mu pomožem. Moram da radim dosadne stvari sada. A neću.